Gospodine Maniću, dolazi treća utakmica, imate 100% rezultat, imate dobru atmosferu, imate talentovane generacije i sigurno da će svaki sledeći meč za vas biti novo iskušenje, s obzirom da se promenile ekipe, da su i u drugim timovima došlo do dosta promena igrača i pretpostavljam da se međusobno ne znate mnogo. Ali ono što je važno, to je da Radnički treba gleda sebi i da pokuša da nastavi seriju. Tako je, to već celu nedelju pričam mojim igračima. Igrali smo jednu probnu utakmicu pred ovo gostovanje protiv Car Konstantina. Izgubili smo od Bele Palanke 2-1. Vodili smo 1-0, promašili penal i onda primili dva kiks gola. Bolje što se to desilo sada na treningu, ali mogu da kažem da su deca dosta dobro odigrala ovu utakmicu. Možda i najbolje do sada, iako smo izgubili. Očekuje nas to gostovanje Caru. Mislim da smo trenutno možda kvalitetnije malo ekipa od Cara, pre svega zato što sam bio tamo trener i znam dosta toga. Imali su prošle sezone izuzetnu generaciju, dosta se toga promenilo, tako da trenutno mislim da imamo možda malo kvalitetniju generaciju, da su deca malo spremnije i bolje od njih, ali opet igramo na tuđem terenu, na gostujućem terenu. Znate kako je, već sudije su iz Niša i sigurno će biti veoma teško, ali opet kažem, ako uđemo u utakmicu maksimalno, mislim da ćemo se vratiti neporaženi, čak što više očekujem pobedu. Dobar šlagvor za moje sledeće pitanje. Dobra atmosfera, kad vas čujem aplauze, rade vaši momci. Dobra atmosfera i mi treba gledamo sebe, naravno. Pa sigurno to je jedan od onih stubova za dobre rezultate. Ako imate dobru atmosferu u slačionici, sve je mnogo lakše. Znači, bez dobre atmosfere možete imati kakve god želite igrače, teško je doći do rezultata. Igra se u nedelju, igra je prvi tim tada, s obzirom na dobru saradnju sa Vojkanom Aleksićem, pretpostavljam da ćete imati najjaču postavu. Vidim da je Uroš Đurić došao. Tako je, Uroš se vratio posle povrede, tu je i Lazar Filipović, štoper, tako da nam još samo fali Neca Mančić i očekujem već i njega za jedno desetak dana, pošto posle utakmice sa Carom imamo pauzu, ne igramo, to kolo pauziramo sledeće, pa je utakmica u Vranju koja će verovatno biti odložena zbog ekskurzije na kojoj su igrači, tako da očekujem da se i Neca ubrzo vrati i tek onda možemo, ja mislim da očekujemo još, možda još kvalitetniju igru. Iako sam imao dobar tim, Uroš je dosta falio u napadu, dosta dobro je odigrao u pripremnom periodu i očekujem dosta od njega, tako da taj, što se tiče tog napada, mislim da nemamo problema, zaista svi dobro igraju, malo u odbrani još ponegde za škripi, ali nije to toliko strašno, kroz utakmice će se sigurno to ispraviti. Četvorica prvotimaca, Vasi Spasić, Mančić i Apostolović će biti sa vama. Jeste, to je već dogovoreno sa Šeljom, opet moram da ponovim, dobra saradnja, oni već znaju da sutra dolaze sa mnom na trening kod nas i u nedelju utakmicu. Šelja odlučuje o tome, međutim, eto, za sada zaista izlazi u susret meni, jer ipak bez tih igrača mnogo, mnogo drugačija slika i drugačija pozicija mog tima kad oni ne igraju. Tako da mislim da i Šelja ima dosta kvalitetnih igrača u prvom timu, jaka je konkurencija, tako da sasvim je dovoljno i to što oni treniraju sa prvim timom i sigurno će oni biti oslon za godinu dve u toj ekipi. Imate još jedan problem, gledam sad pa mi je to palo na um. Imate školarce, popodne se ide u školu i ponekada ne možete da imate sve igrače. Tako je. Desi se slučaj jutros ili juče ujutru, bili su jedan ili dvojica i vrlo je teško napraviti trening neki za dva dečaka, motivisati ih da odrade. Popodne, ajde opet, desetak, dvanest, može da se napravi sasvim dobar trening, ali kad su odvojeni, mnogo je drugačije. Međutim, dobro, to imaju sve ekipe takav problem, pretpostavljam, tako da ne treba se žaliti. Opet, bitno je da smo mi redovni, da svi dolaze redovno na trening, što je veoma bitno. Retko ko odsustvuje, tako da to je najbitnije u ovom trenutku. I vreme malo tokom popodne akvari. Dobro, ono što je važno, treba igrati fudbal, ali gledati i školu. Bitno je da i mi imamo uslove ovde za rad sigurno mnogo bolje od svih ostalih ekipa.
zaista ljudi koji rade ovde na stadionu, rade, sređuju terene i ne možemo da se požalimo na to, imamo stvarno uslove da radimo i ja i Šelja i svi ovi ostali treneri kadeta i Petlića, tako da eto, jednostavno samo treba raditi i treba učiti tu decu da što više rade, jer bez rada nema ništa. Znači.